tu kod naše profesorice Vere koja je prisutna i odradili smo ekstra posao. Koreografija odlična, bit će sjajna u skladu s potom sve na silu. Glavna ideja je zapravo od pesme, mislim, ona dosta govori o, o tom pretjerivanju ono, u medijima i uopšte u životu. Pa sam se odlučio na to neko suptilno pretjerivanje u vizualnom smislu. Pratimo trendove, jel, i narodnjake šta rade pa ih malo imitiramo. Nemam pojma, mislim, najteže bilo da ih nagovorim uopšte na tako nešto. Sad je gotovo. Aj ti, šta izigravaš, nisi kameran u ratnim uslovima. Marš na blaši, ajde. Sad je gotovo, sad došle ribe. Sad došle ribe, sad ću ga svoj opremu nabaciti do sebe, ono. Na silu u ovom gradu, na silu i ovu noć. Sve na silu, sve na silu. Sve na silu gubim nadu, na silu i pamet i moć. Sve na silu, sve na silu. Tekst je sam po sebi, ovaj, po meni isto jak i ima neku drugu priču, a ovo je ovo nešto kao koje bi trebalo da isprati sam taj tekst. Tako da smo se odlučili na ovu varijantu preterivanja, da to bude malo, ovaj, prikazano naše društvo praktično koje se fura na svim televizijama nekim drugim. Sve na silu u ovom gradu, na silu i ovu noć. Sve na silu, sve na silu. Sve na silu gubim nadu, na silu i pamet i moć. Sve na silu, sve na silu. Hteli iskreno da bude ono Lea Kiš varijanta, znaš, ono kao sofa, mi sedimo, ovi kuvaju, ono je, to je to vrhunsko, to je taj vrhunski kič koji nas ono kao uništava i to smo hteli da kao nekako napravimo, da to bude kao to sve na silu, mislim tamo ko dolazite i neki, to su kao te ljudi naše estrade koji se, koji imaju mišljenje, koji to pričaju, govore sa mi kao treba, to isto radimo. Sve na silu još se keze, na silu i reci dela. Sve na silu, sve na silu. Sve na silu i sve bez veze, na silu i zemlja cijela. Sve na silu, sve na silu. Zašto ovo nisam trebao raditi ja? Sada znam kako bi ti umorao. Ogromne pare, mislim, za snimanje, za spotove, za sve, kao uložili smo negde u nas, pa sad ćemo vidjeti kako će to sve da se, ovaj, da li vrati, da li isplati, tako da. Sada znam kako bi ti uspeša, kradi tuđi, maltretiraj, kreti straši, straši, življavaj, sada znam, sada znam kako bi ti. Kako
valjda isto. Zadovoljan sa večerašnjim, jer ne snimaš? Snimam. Ja sam... Evo, stižem. Zadovoljan sam sa današnjim danom, evo večer je stigla, spot se završio i... Doći je vaše jutro. Doći će i naše jutro, doći će taj dio dana. Doći će naše sunce, to zigneva. I tako.